Jedne noći je prišao i priznao mi istinu. Priznao je da je ona lepša od mene, da je ona ona prava s kojom on želi da se ostvari. Da ne može ni jedna druga da je parira, da je ona baš ta. Samo sam žela da je ugledam, pa sam je te noći odmah i usnila. Bila je kako mi on opisao. Lepa, bezbrižna, mila, srećna sa njim. Njena kosa je bila tako duga i svilena. Njene oči su bile plave poput mora. Njen osmeh je bio vredniji od zlatnog broša. Čak i ona zvezda na nebu, što se ne može videti golim okom, grunula u sjaj kada je ugledala. Bila je tako čista, nevina, draga. Ni jedne jedine sekunde nisam želela da prestanem da je gledam. Hodala je sa stavom podignute glave. Zatim me je samo odjednom ugledala. A ja sam se odmah trgla. Kada sam se probudila, ugledala sam njega. Pored sebe. Ništa mi nije bilo jasno. Pa sam ga i upitala. Šta ti radiš ovde? Pored nje onakve. Odgovorio mi je. To što si usnila, bila si ti iznutra. Jedna divna osoba s kojom želim da provedem ostatak života, a koju ti ne vidiš spolja, već samo u snu.